Mi smo sad u onom periodu od 78 dana kada je pre 14 godina bilo bombardovanje Srbije. I sve je bilo jasno tada, ništa sivo, crno-belo, namere zapadnih sila se nisu ništa promenile. Znači, njihovi ciljevi su isti, samo su sredstva drugačija, a sada su sredstva predstave, pregovora sa srpskim državnim vrhom koji je gazio osnovne postulate srpske državnosti. I oni su toga svesni. I oni se plaše suda naroda. I zato su upregli kompletnu i medijsku i propagandnu mašineriju, prave ne znam kakve akrobacije da to predstave nekako drugačije, da to nekako prođe. E, na nama je da im to ne dozvolimo. Znači, mi smo saučesnici ako ćutimo. Mnogo je važno da ustanemo i da se borimo, da im ne dozvolimo da to prođe, na kraju da im sudimo.